Poznato je da veliki šef svakog jutra budi učesnike uz muziku, ali ovog jutra mu to nije pošlo za rukom kada je Miona Jovanović u pitanju. Naime, Nenad Aleksić je šaje sinoć ostavio Mionu, a po svemu sudeći njoj je to teško palo obzirom da se samo prekrila ćebetom preko glave. Jovanovićka, naime, ima probleme sa reperom već duže vreme, a njena depresija otišla je toliko daleko da više nema volje da izađe iz kreveta, što je ranije radila bez problema čak i kada su svađice postojale. Podsećamo, učesnici Elite Nenad Aleksića i njegova partnerka Miona Jovanović ponovo su zaratili nakon emisije, a ona mu je sada zamjerila što je rekao da neće sa njim da raskine uprkos svim čarama zbog svog realitija. Prosvetli se i prestani da mi pričaš o bivšem odnosu, makar nam stiglo i milion pitanja. Ako si donela odluku da budeš sa mnom, budi sa mnom. Nikog ne držim na silu, radi kako osjećaš, rekao je Ša. Najiskrenije ne kajem se što sam u vezi sa tobom, nego ja sam ti pričala neke stvari za njega. Kajem se što nisam raskinula i pre ulaska jer su mi smetale neke stvari. Ne znam šta tebi nije jasno, rekla je Miona. Danas si uništila našu vezu i mene zbog svake tvoje izjave. Ljudi povezuju da si sa mnom na silu. Bilo šta što kažeš je neka vrsta emocije. Ja dobijem poniženja, a ti se šepuriš i smeješ. Ceo svet mi se smeje jer ispadam manijak. Znaš kako je meni kad čovjek koji treba da izađe napolje, rekao je Nenad koji je nimalo nije štedeo.